dobar dan, dobrodošli u našu kuhinju. Danas ja kuvam za ove pacijente tamo, bit će to jedan bečki pasulj do jaja. A reci mi, kakav je to bečki pasulj? To klasičan ovaj konaš? Klasičan pasulj, bez mesa, sa povrćem samo, s obzirom da je skuplji pasulj nego meso, tako da mislim da će oni da se oduševe s tim. Da uzmemo neku kobasicu, da ih častimo po kobasicu? Pa to može nešto posebno, ja u pasulj to ne bi stavio. Znači ti bi sa strane da im staviš kobasicu? Može sa strane po jednom kobaju. Inače, kakav si mi ti? Si dobar? Pa jesam, dobro sam, ok sam. Veš si mi natečen? Pa malo pre sam ustao. Znači živiš ga lepo, spavaš, a? Pa šta će, ima se, može se, jebi ga, nema se, glumi se. Da je fazon. Šta nam sve treba za taj tvoj bečki pasulj? Pa treba nam pasulj na prvo mesto, luk, treba nam šargarepa, šilje paprike, crni luk, beli luk, vegetu, ne znam, ali imate tamo? Ima, ima. Aleva paprika, eto, zetin. Okej. Okay. Šta mi još treba? Uzet ćemo nešto salatu, neki paradajz, krastavost. A što si se opredelio baš za taj pasulj? Da probaju. Da probaju. Oni su jeli ovaj pasulj naš? Pa oni jedu, da, ovo sa mesom. I tim ja u pasulj ne volim meso. Jer to je bečka hrana, ja sam navikao taj pasulj. A koja ti je omiljena klopa? Omiljena klopa? Pa šta znam, punjena pljeskavica. Moraš kad je punjena, a? Pa naravno. Viš, meni je na primjer sarma omiljena, jel? E, sarbu sam jao skoro, da, sestra mi je pravila sarbu. A gledao sam ih klip, jel si u zatvoru? Jedna je bila za novu godinu? Jedna je bila za novu godinu, nažalost, puna soje. A za novo, ne, za novu godinu, da, za novu godinu, za Božić smo pojeli papaču mesa i krompir pire. Od ove nije loše. Ma idi begaj, bre. A od čega si se onda tako ugojio? Pa jeo sam. Ako je bila tako loša klopa? Dva hleba sam jeo za obrok. Znači, ne pite, baš sam dosta jeo. A trenirao nisam ništa i... A čudi me da nisi trenirao, da se napucaš. Ma jok, bre. Da budiš pravi mačak. Ma kakav, ne fali me da je ništa ovako. Šta mi fali? To... Bolje da je ljulja nego da je žulja, a? Tako je, bravo. To je to, brate, šta? Ne, nema problem sa kilažom, ja kilažu variram uvek, to je to. Sad baš je... si se raskoko, brate. Pa šta ćeš? Šta da radim? To da, baci će ti sad malo zdravo, zdrava iskrana. Ne, brate. Pasuj bez mesa, bez kobasica. Ima da središ liniju, a? Pa da. Ti hoćeš i ove naše da je oni smršaju, a? Pa boga mi, svi su debeli i krupni, baš. Mogli bi neku vegan ishranu da uvedemo? Pa trebali bi, samo krkaju meso i te roštilje. Meni se roštilj zgadio, znači svaki paket je roštilj bio, strašno. Gde ste, momci? Dobro, s ovom rukom ovo mi je zavljeno. Šta je ovo? Ćao, bre. Ćao. Gde si, Uka? Ćao svima. Gde ste, ljudi? Ovo luda glava. A? Pa je pljačkala ova luda glava. Išli smo u Maxi da pljačkamo. Da. U Maxi smo pljačkali, brate. Že kuvaš kafu jedno? Ja ne kuvam kafu, meni kuvaju kafu. Tebi kuvaju? On je big boss. Molim te ovo. Gde si pogledaj kako je pogledaj šta ide? Evo, bio sam da pokupim Duksa, danas je on šef kuhinje. A kome ja skuvam kafu, ja ga... Ne, Duks, ti nisi u toku, ovo nije problem. Neću ja više da kuvam onda. Bečki pasulj, danas jedete, imate i dezert posle pasulja. Šta je to, potara neka? Vojnički. Nije vojnički, probat ću ga. Šta je dezert? Polako, ima i dezert, kupili smo i to. Jel, Duksić? Pa ako mu skuvaš kafu, znači. Ćao, Duks. Ćao. Kako reći ovaj kapu kad ne mogu da hodam? Bečki pasulj, to klotara neka. Pa nije, nema mese sad. Pa šta je to sirotinsko nešto? Gde sirotinsko? Daj skuvaj naš pasulj, nemoj to... Skuplji pasulj nego mese. A daj da će rovinsko, to u Beču tamo nemoj leba da jedu. Daj skuvaj ti nama naš pasulj. Nemoj vaš, to nisam mi probavljava. Jeste navikli na raštiriju. Stavi dve, tri kobasice, Miloš voli. Pa ja mu rekao odvojeno neku kobasicu da stavimo. Pa ja sam mislio za dezert da svima uzem po jednu kobasicu, ali
Ajde, pak samo za nešto lepo da bude. Jašu. A iskroz ove kubasice, šta ide iz prilogu? Pa kotara da neka prazna. A, majonez. Pa vidjet ćeš. Majonez. Vidjet ćeš polako. Evo, počeli smo sa posuljom. Šta da vam kažem, evo tamo svi imamo posulj, da ga malo operem i stavljam ga na kuvanje, da se kuva prvo posulj. A koji posulj ste moći? Probat će biti, neće ti biti... A na koji način? Na bečki način. A kakav je to bečki pasulj? Kad prdeš da se ne osjeti? Probat ćeš. A ti voliš da se osjeti, a? Pa, naravno da. Čekaj bi, kako bečki pasulja bi našo veđe? A mi u krnječi. Mi smo jeli taj pasulj, ali bio je srpski pasulj, ne znam koji bečki srpski. Ovo je s bečkim šniclama, drvače. Misliš, a? Ovo je klotara. Nema mesa, nema kosti, nema kobasice. Ja znam da ti voliš kobasicu. Ali ima dug specijalno dezer za tebe. Nema mesa, nema ništa. Nema ništa. Hoće da daš kamenu kobasicu? To ćeš ti da jedeš dug. Kamenu? Ne, to mi je druga neću. Dug, to ćeš ti da jedeš kosta. Mi smo dosta postili. Ja obožavam ovo da jedem. Mi smo dosta postili. Pirke, hoćeš ti danas da krećeš? Da središ više u hacijendu. Ovaj, pola zgrade dođe kod mene da jede pasulj ovaj. E sad, ja ne znam da je Ringo se ovdje upaljuje, kada se... Pazi, nemoj ti ga opali neko se zadi. Ne bre, polepšao bi mu dan, bre. A šta će ovo ovdje u kesi, ovo čuvaš pasulja? Ne, to ću... Pa ne treba mi, to je mnogo već. Šta da radim, stavi sve, bre. Stavi sve. 20 grama od kada da ti trebaće. Onda upe treba da potavi to u baši. Ne mora baš da bude grčki. Ovo je bre, grčki. Jeli, i meni pesta je li duks? Jesu jedovi što nemaju u Beču šta da jedu ili neki malo... Ne, ovo je bolje. Kako to slavno? Ti ćeš prste da ližeš kad budeš jeo njegov pasulj. Skupo pasulj njegov meso, bre. Šta vam je, bre, ljudi? Neki mi ovdje. Pa u Beču. Pa tamo jeste, ovdje... Šta ovdje? Koliko ti ovdje meso, koliko ti kilo pasulj? Isto. Kako isto, bre? 800 dinara, pasulj 450. I to bomba pasulj. Dobro, momci, ja taj vaš pasulj nisam probao. Kad ga budete pravi, ja ću da ga probam. E, zvači ti ja kad ben kuo pasulj. Dogovoreno nije problem. E, sad imamo Beču. Čekaj, šta stavlja papriku u pasulj? Da ukus, da? Ne, ozbiljno. A okej, ja to prvi put sajim. Pa ješćeš, brate, kad čovjek spremi i onda možda kažeš da valja o ne valja. Da, jel te, nemojte sad da pljujete koliko ne valja. A ako misliš da mu se udvaraš, ne udvaraš mu se lepo. Ne, ja sam zauzet, nemam vremena. A Pirke je oduzet. Pirke je oduzet od piva već, ne je to... More Duks, dobro si sad, jel, šta bi te... Pirke, pa da se pričiš. Jel sad bolje izgleda ili ono kad si ga upoznao? Bolje sad. Evo sad ima nož u ruci, nema se. Bolje sad. Vidiš ti ovo? E, ali pazi tehniku sečenja. Pazi prste. Pazi prste. Sikiraj se ti za moje prste. A meni, ja ću da ti krećem, ja bi sada krećem, ja bi sada krećem konik ovaj gdje ti spavaš. Koji hoćeš boju da ti? Koji hoćeš boju? Kako, koji? Može neka roza. Kameni voli belo, brate, u belo. Može neka roza boja. Belo, brate, belo. Bela se prlja mnogo, hoćeš neku drugu, imamo... Ima počko neku. Ima brown, ima belo. Ili će žuto, ne znam šta će. Ne, neću žuto. Belo, ne. Brown. Kad ne može belo. Pa kombinacija belo i brown, a? Pa može. Koja se dobije boja kad pomešaš brown i belo? Može. Koja boja se dobije? Pa ne, siva. A koja se dobije boja? Siva sigurno nije, nemam pojma. Pa kad se smeješ kad ti znaš dobro je bojasno. Brown i belo, krem bude. Krem? Pa naravno. Krem, bela krem. Bela krem. To je tobolo. Sivo, pirke. Dobro dan. Dobar dan. Pajiću. Pajiću. Gdje je Pajiću? O, gdje ste momci? Sad ste momci? Što je Brkiće sredi, a? Ajo, Brkati, moliš ga. Kako mu ide Luka? Je lepo drži Luka? Kao mi, on su nam volio, vrate, nije mi ufati još. Radio sam ja u Bečkom restoranu kod Švabe, baš dugo sam radio. I?
Bio sam zadovoljan. Znači, ja nisam u kuhinji. Mogu da ti pitam, ono, pre nego ti da pričaš. Ajde, reci. Kako ide ovo papriku? Šta staviš ovo papriku? Gde ga staviš? Gde stavljam u pasulj. U pasulj, dobro. I staviš da se kuvaš za pasuljom? Sa posuljom, tako je. Ili malo izdisneš? Ne, ne. Kuva se sa posuljom. I to, i luk ujedno, i šargarepa, i sve komplet, ide i guta paprika unutra. Da. I to se kuva sve zajedno. Sa pasuljom? Sa posuljom i onda je na kraju ide za zapuška dobro i to je to. Šta si pravo, jeli? Šta si pravo, sudovi u... Ne, bio sam pomoćni radnik. A to ti je to? Pa nije, morao sam i da sipam klopu, da čistiš luk. Da čistim luk, da čistim paprike i tako dalje, razumeš? Pa jesi tamo naučio taj pasulj da spremaš? Da, tamo. A znaš još neko jelo da spremaš? Znam, kako ne znam. Znam u saku. Narodna menza. Narodna menza. Radio sam u drugom bečkom cirku, restoranu. Ja sam zaboravio sad kako se zove. Davno je to bilo, još sam, nisam postao pevač. Znači, pre nastupa si ovoj... On je ko ti je, znaš, Melite. Iz kuhinje snimio pesmu. Evo, zato se neće više i dobro. Hoću. Sad kuvam samo eksploziva. Njega kuha. Za stola govor. Hoćemo se pokrenemo, piromane? Zašto je robo? Koji knjige, koji robo su mi doneli? Pa vidio sam te malo pre s kombijem. I sve si to bacio u... Malo pre sam završio. Pa što si bacio sve to tamo? A ono što ne mi ide, ono što ne valja, bacio sam u korpu. Si vidio korpa koliko je puno? Vidio sam. Lepo si je napunio. Ali robo za pijac je bosa malo. Dobar robo. Idemo u nedelju da je Božo u pijac. Jedno 21, a? Pa ja mislim 10 da i zaradim dosta. Samo na knjige? Samo na knjige. Znaš koje knjige, brete? Avdija sto kolima došao. I jedno 25 komada. Ja kažem, ponosim u nedelju na pijac, vidiš da sam odvojio. Kaže da ti dam po 150 dinara po pivu. Sramo, ne volim. Ne osim na pijac. Da ti je rekao 300 pa da razmisliš? Pa ne, i po 200 da bi rekao bi dao. Ali 150 dinara, ona knjiga košta 500 dinara i rade dinara. Evo, luk počinjemo da sečemo, već smo našli sekli, paprika je gotova. Samo da se to sve isecka, da bude kako treba i onda obacujemo se u pasulj. Tako da to je to. Kako seckaš luk? Jeste! Luk. A? Kako seckaš luk? Kako hoćeš može da se secka, on će svako da se skupi. To nije problem. Ovo sam ja kad krenem. Ja ga seckam na veće komade. A voliš veće? Da, ovo veće komade. E, pa to veće. Na veće komade. Ja idem kontra. Curi ti dole, sine. Ovo da vidimo, ja mislim da ovo nije... Da ima boju čokolina, evo. Ajde, sad ću da sipam u onu kantinu. Idi, stiskaj. Šta si mislio prvo da krećeš? Pa, mislio sam... Pošto je ovo brown, da prekrećemo ovaj prvo zid. A što priljaš tu kantu, imaš ono crveno? Koje? Koju? Ono, ne može ono, bolje u kantu. Dobro, sipa, jeti. Bolje mi u kantu. E, sad prvu vodu ćemo da prospemo, da se ne bi prosrali posle ovi i da prde non stop. To je to. Hoćeš cediljku? Jel imate? To da je kamenom da učita ličnu kartu. Oni nema ličnu kartu. I dalje ima pasa, samo kameni nema ličnu kartu. Treba ovo je smo izgledali. Ovo je šta? Da pomerimo. I ja, bra. Šta? Po uši. Beži, bro. Ne. Ne, braj. Ajde, evo da mislim. A vidiš šta radi čoveku? I cigare, i trese što majke mi nije reo. Ja sam litra čaja, ne di papaja. To si ti ja, i kobaja, čekaj mi sve da vidi.
Ubljivo ti. Ne, ovo jače da. Prtko. Jebo ti me ovo. To i nije strašno. A uđi, ajde pomeri ako nije strašno. Kod tebe je bilo gore, brate. Molim te, uđi ako nije strašno. Ajde, ajde pomeri, evo ti rukavice. Izvolite. Izvolite, idi tamo. U poređenju s tvojim nogama, evo ti rukavice, evo ti rukavice. Ne. Ajde. Ne, ti si majstor. Ajde. Daj mi pit. Ti si majstor. Evo ti rukavice. Na šta se osjeti? A ovo, brate, ko... Neću te reći. Meni je zapušen nos, ne mogu da osjetim. Sreća tvoja. Daj to. Da izbaci sve ove stvari napolje, bre, brate, šta, baci sve, pa neka biraj tu. Napolje izbaci sve. A kome šta treba, neka odvaja. Sve baci napolje, tu baci. U pršinu, brate, čiste stvari. Koje čiste stvari? Da jebote se. Ajde, pite nam. A nego šta da radim sa njima? Ima samo čiste stvari. Čisto, ovo tebi čisto. Uzmi posti benzinom, zapali to da se ne zove bakterije. Ajde, ajde. Sve izbacuj napolje. Sve. I papite ovo sve. Evo moje papuče, taži mi 15 dana. Evo ti ovdje imaš sa strane što sam ti odvojio stvari, da opereš, nisi oprao. Brate, jedna imam u veš mašini, neću da prošenim kiše. Koja kiša kad nema kiše? Svaki dan peram veš. Svaki. Ne, baci, da više nešto damo. Baci tu. Baci veš mašinu, odmah upali mašinu, blesine. Ne, on kaže da mu je puna mašina. Perite to u mašinu, to je on i dao ćebe. A mora da se opere, tu upiša na ćebe, brate. Smrdi ubija, brate. Stavi na ove ploče. Ali je na ploče, ja gre voći. To ja dobro ćebe, vidi, to ovdje dao. Ne vredi, ja mu kažem lako, neću vam ješ. Ne, mora da ustavim, ja nam vredi. Zove ovaj spačer da dođu. Alo, nemoj da baciš te prljave, stavi na to ćebe, to je ćebe čisto, aj mi ne. Aj, evo, ska mora ja da ustavim, da se ne. I uvali. Smetuj mi ove rukavice strane. Vidi neki viš. Vidi šta vam radio, vidi ga mali debil. Stavio sam ti na krevet. Znaš kako sad topči ko mačka? A dobro to što si stavio na krevet, nego što ovaj baca je mi sve napad. Dođi vam. Ne baca mi. Daj to. Daj to. Ma baci bre to sve, zapali tamo. Sve, brate. U bure i ovdje zapali. Idi, snimi ovo. Ništa čuj. Pogledaj ti ovo. Ovo normalno, majke. A, sve cigare, brate, viš. Nože, cigare. Ovo ću sve prihvatiti. Gaze, sekire, sekirica, gledaj. Sve će sekirica ovdje. Stavi ovdje iza vrata. Ludnica. A šta je to, čisto ćebe kao? Da, čisto, brate. Pa kad si ga prao? Ne, neki dan. Pa šta kad si se upiša pre dva dana? Tako je oprao, valjda, pa je on istripovo da ga pere na smrk. Ne, pa evo, izbacio sam napolje, pa perite. Tu ima dosta što je bilo upravo. Sve mešaju, sve. Ja ne znam šta da radim. Pa na kraju ja ne znam šta da obučem. Pa, treba da vodiš računa o svojim stvarima, a ne da ti ja vodim računa. Plaka si sredio, razbacan ti sine ko kupu salata. Jel možeš ti da zavneš? Ja bi ti zamolio ako... Pa je ti sredio melit plakar? Ne. Ja ću da se žrtvujem, evo, ako možeš da zoveš ovo iz tepih servis turuđi da dođi, ja ću da operem ovaj krevet. Ovaj krevet, ako možeš da zoveš pet puta. Pa izbaci ga napolje, bre, smrdi. Pa izbaci ćemo ga. Izbaci ga napolje. Ja smrdi puno. A? Ajde, pridi. Pridi, pogledaj flek. Se opišemo. Bezi u kurac. Pa pirke, piričana. Ovo gdje trazno kad sam ovo se ne sjeća. Da. Eme, tolu, brate, ajde me tolu. Nemoj da me jebeš. Da li realno, ajde svi
Znači to je popišano, a? Ma, a jo. Ja ne vam to, bez Mirke. Pirke? Pirke, ajde. Ovo mi zapuše nos malo. A tebi smrdi više noge nego što on smrdi, ajde. Kolim čisti stvar. Zezam se, zezam se, ajde. Zezam se, ajde, šta se ljutiš, bre? Iznesi. Ovo s ove strane pa ne možete. A najče mi Melit. A gledaj Melit. Ne, ne, kaže Kami, nemoj da ga izbacujete, kaže. Draž mu je da tu spava. E, čuti, e, dobro da imam viško kreveta, to je dobro, brate. Mogu se pokusiti? Pirke! Ajmo se prozora! Otac nacije, otac nacije. Kroz prozor. Ajmo se prozora! Nemoj se raskupiti. Miloše, nemoj da se mešaš. Tako misli iznesu. Pusti ih! Brate! Da se žuri kao Tarzan i Avdun isto. Kante tu, Emine. Evo ka. Pusti ga dole. Uvati ono, otvori, povuci taj krevet napred. A što im se mešaš u robotu? Uđi je pomogao, otvori ga skroz. E, i sad ga ubatite i iznesite ga tako ko... O, brate moj. Ajde. Listići, listići. Ajmo! Daj. Ne mogu osporeta. Čekaj, prementol! A nije treba Meli da im kaže kako da iznesu krevet. Nego ti se žurno da izađeš na vazduh. Nemoj da me! Izdrži to! Ode tvoj krevet. Sve čisto, novo. Čisto, a? Dečki. Samo malo, molim te, pomeri to. Kuvamo ovde, Miloše. Pokazat ćeš mi posle, čekaj. Evo, bacujemo prvo šarepu celu, evo, onako, unutra. I sad skavamo na kutliće, na krugiće, kako bih ja to rekao. Da li gledajte pirke? E, sad ćemo da ubacimo papriku. Za domesku pirke. Ja ću pa večera stane. Ali samo ćebe da nevoj. Sa neku kanu. Ne smrdi me, ne smrdi mu se. Samo krevet. Idemo crni luk. Kuka malo, samo. Ovo je sam ljusko malo nešto. Evo ti imam ovu žutku s ovim štačku. Idi mu daj tamo ono jedno drveno, da se ne muči sa nožem. Jel imate kuton, ovo je varečuna? A šta ti ne možeš? Kolike su, brate. Aj, nemoj da mi. Ovo je, a, ne izdisneš luk kad pržiš? Ne, kuva se luk. Pa kad pržiš luka, za pršku. Luka, to je bečki pasul, Luka. A bečki pasul? To bi bilo to, ljutu papriku kasnije stavljam. Znači stavit ću, imam, kupio sam tri, e sad ne znam, ja, inače ja volim jako ljuto da jedem i tako bi pravilo trebalo bude, ali ne znam ovi paraziti da, ovaj... Da te peče ljubica sutra, ovaj, da ih ne peče ljubica, baš to, da te peče, ovaj... Jel ti voliš da te peče ljubica? Ne, ne, ja ne volim, ali ja volim ljuto da jedem. Pa dobro, onda stavi da bude taman. E, to, manji imam ja. To je to. Znači, ljuta paprika ide malo kasnije, to je to. A šta uradi čoveku, je li ovo moguće, brate? Jesmo rekli, higijena je na prvom mjestu, je tako? Ma boli bolno. Pa što čovjek da baca peglu, da mu presjedne, jeo roštine, obesim ih častio. Evo kakav je ovo. Delo mesto, kubasice, ćerati. E, može unutra se diše? Uđi da vidiš.
Šta si pakao od ovu torbu? Gde, ovde? Ne bre, tu imamo zavese što smo dobili. To je čisto, brate. Ovo je kamenog. A je moguće da ste ovoliko stvari isprljali? To ne može mi kažeš da je čisto, to je baš prljavo. To u kantu da baciš odmah. To ne vjerujem mašina da može da opere. Evo da, ne znam šije ovo. Gledaj ovo, pogledaj ti ovo. Ovo je dobro, ovo može za mene. Ispravno. A šta je s onim tamo stvarima? Vidi, ovo je dobro. Ovo je deo soba. Ovo je kamenova pustelina koju sam oprao pre 5 dana. I osušio. Ili seram, da ne slavim. A pomiriši? Pa mora opet da opet. Sad ću da izbacim one vežde, ubacim odmah. Da nisi stavio rukavice, Miloše. Opraću ruke. E, ovako da vam pokažem, ovo je sve spremno, kuva se. Znači, ostala ljuta paprika još jedino da se ubaci, to ćemo malo kasnije. I polako nek se ovo kuva i ubrzo će to biti gotovo, pa ćemo da jedamo. A koliko dugo mora da se kuva još? Pa jedno sat vremena, mislim da će gotovo sve kupati. A meso što... Ne ide, ne ako kreći, meso, ne ovaj poludome, sve su uvi koliki si bre je... Ne, pa ide ide meso. Nema meso, za tebe može posebno kobasica ako hoćeš. Luka, neće da jede pasulj bez mesa. Neće da jedeš klad pasulj. Ano, prima kobasice. Zašto da jedem kad imam kući, idem jedem onda za meso, bre. Sa meso? Ja volim sa mesom pasulj, ne volim kod. Nisam ja hođa. Pustite čoveka, to je specijalitet. Ovo je specijalitet, moraš da probaš. A čekaj, ovo je specijalitet, moraš da ga probaš. Luka, palimo Luka. Ako nema mesu, nisam. Luka, to jede sirotinja iz Beča. Ako nećeš, ne moraš. Iz Beča? Luka, palimo štuk. Idem kući, idem tamo. Šta imaš kući? Pečenje, brate. Pečenje, ma, beži, brate, tamo. A da mi platiš, ne bi ja. Evo, oni traže pečenje. Luka, znaš ono... Gdje si vidio ti pasulj bez mesa, brate? Znaš gdje, Luka? Oni koji nemaju opšte, oni kuvaju pasulj bez mesa. Ja bi išao u komšilu i pozdravim i pare kupio meso. Šta vam znači meso, vidi kako živite štrokavo, beži, brate. Nemo štrokavo, brate. Ajde, pa kako jedemo mi, ni presendik ne jede. Na bež. Tako je. Džaba ti hrana. Čekaj, ti čista kuhinja tu, što vređaš? Ne, ja kažem za tamo. Pa to možda se obratiš kamenom. Ne, evo, kažem za kuhinju svaka čast. Evo da pozdravim čoveka svakom čast. I kad si došao, si zateko ovde štrokava ili čista? Svaka čast. I kako ti se sviđa? E, super, imam ja kući ovako s sebrnom. Tehnika, mi smo zlatna hacijenda. Vi ste zlatna hacijenda? Da. U tipu gotovo. Super, sviđa mi se. Eto, ako ti treba majstor, tu je Pirke. Da, mora dođe da bi renovira stan. Da te raskrećim, a? Ma daj, ko da ćeš da ga raskrećiš? Kako ćeš da okrećiš sa to prskavom sprejem, ali da? Ne sekiraj se, to će sve čiče sad da ga... Lepo krvo da ometem ove paučine, to se ima sija. Ja ću da uribam to posle sa semina, stavit ću do mestos i sve ima da uribam. I... Kameni Bog nek mu pomoći, šta, gde će da sprava, kako? Ma te vam stvarno za udara na mokraću, brate. Stvarno je. Ja, kad sam ja povratio, jes da meni noge smrde, ja ne bežim od toga. Ali ovo je katastrofa. Ja ne bežim, smrde mi noge. Ajde da keći. Daj mi je mi ovo. Šta? Ovo, gledaj paučina, vidiš. Daj. To roka je bela, znaš. Da, a šta ćemo s ovom bojem ovde, što ostalo, ovo ćeš ovde? Pa da. Ova kanta je bila, nebitno, je bila unutra, gdje on baca džubre. On obično kad dođe sestra i to sve stavi u kesu, zaveže i mi to lepo bacimo u kanta. Ovdje se zamrsilo zavoj. Ja imam ranu, brate. Pravo sam ruke, sad idem da vidim ko ima alkohol. Znači nije u redu da me zarazi. Ne, evo, krenuo sam da krećim. Ovo smo očistili i jedno sam preživio. To je bilo katastrofa. Gledao sam da krećem ovo u belu boju komplet, dve ruke ću da okrećim i ovo da sam riba da se stavi do mesto da to miriše. Posle ćemo da unesemo...
hotelu ili krevi da kameni može da spava. Ipak smo mi ljudi, ako on vas ljuje i napušava, ovo mu ne bi niko da bilo. Da bih te vam sad zamoriti. Evo šampo, moja nova treba. Ovo rad. A šta je to? Sisivac. To ne mali sisivač? To je moj. Pa rad. To je moj, radi. Ja sam ga donio. Pa šta će ti? Pa, za treba nam. Ima sve, evo. Dobro, ja mu je verit. Ima i ovo, ima sve. Ne mi je verit. Za ovo, možda, ja sam to donio. Dobro je sisivač. Evo ti vas mi našao što ima. To me našao. Šta ti zove? Radi, ja. Radi. Da proba. Probaj. Ne radi kuječima. Radi, ja znam da radi. Evo ti probaj. Ja sam ga zove, ne bi ga zove ja. I dobro uči, ali. Dodam nešto slažem. Imaš ovaj ti je bolje, ovaj ti dodatak, ovaj ti je bolje, vidi. No dobro, imamo onaj veliki, nego može da se odo u otkuva, opere, sve to za stolo. Naravno. Ne, deluje da mi je bako. Deluje kad vidiš ovako pitanje. Reci mi, Pirki, ali toliko mora da curi, ko će ovo da rima? Ja ću da rima. Gdje je ona rešetka? Nemam rešetku. Sad ću da ti je nađeš, ko nije uzao bez. Ajde, donesi. Majke me, ko će da ima? Daj mi rešetku, nemam rešetku. Da imaš 3 sata. Ajde, donesi mi rešetku, ako znaš gde je. Ajde. Opet pucam ribu, pa šta? Ja jem. Evo ti ova mala. Koja? Evo ti ova mala. Da ti je za parmu? Da ti je za četak. Da, a gde mi je za valjak? Pa ne treba ti, sam ti pokazao. A ovo ti je curelo u četak. Gledaj, buljaš, vidi ovo. Nisam ja buljaš, ali. Gledaj, vidi ovo. Jesam ja rekao da si ti buljaš? Evo, imaš za četak. Kako možda kaži da si buljaš? Sad ću da nađem i velje. Neću da gledam, brate, ne možda da kaži da sam ja buljaš. Šta će ti mreći? Čekaj, meni porodica gleda ove klipove. I sad ja te da mi kaže da sam ja buljaš. Jesam ja rekao tebi da si ti buljaš? Jesi. Kad? Danas pet puta. Javno. Evo. Sa kamerom. Isetić, ajde. Evo. Ne možeš da seče, neću da seče, jesam ja tebi rekao da si buljaš. Čekaj da se raspravimo, jesam ja tebi rekao da sam ja buljaš. Što vičeš ti na mene? Pa zato što kažeš da sam buljaš. Jel imaš dokaz da sam ja buljaš? Jesi malo pre rekao da ti je duk sad lepši nego prošli put kad je buljaš? Pa ja sam mu rekao, ali nisam ja buljaš, brate. Ne možeš tako da kažem da sam ja buljaš. Očekaj, šta si rekao za... Opao. Da bi ćeš pobičiti, majke mi. Ja se ne plašim nikoga. O, Pirke. Možda kažem se, ja tebe ne vedim. Ne znam, zašto je to? Miloše zove obezbedjenje, Miloše. A šta ti radi kada se radio? A zašto je to? Zezara. Originalna, brate. E, pa tu uzmi stavi kamenom ovde oko kreveta kad se uradi da ga boliš jaka. Da čuvam gore. Kod interneta. Da upalit ću mu tu oko kreveta da mu svetli. Mnogo je počeo ovaj Aleksa da leti. Pa ko leti? Niško parna. Ko je? Čije to gora? Tvoje. Moja. I ja sam moj bio pravo. Jesi. Da li sam ja rekao neko njemu da je buljaš, ja? Ostaje sve, ne možda da kaži da sam nije buljaš. Evo Artur, mogu ja tebi javno da se izvinim? Ne možeš da mi se izviniš, ja nisam buljaš. Ja mogu javno da se izvinim? Ja mogu da ti pružim ruku? Evo, može, evo vidi, evo. Evo, izvini, brate, što ste rekao iz zajebancija da si buljaš. Nije to zajebancija, to evo, si gledao. Evo, ruke, daj ruke. Pa daj ruku, pruži ruku, izvini. Nemoj tako. A sad da mi platiš pivo. A što dirate čoveka, on radi, brate, što ga zajebavate? Da se mi menite nekad neko njemu javno da je on buljaš. Ne. Ostavite čoveka da radi da završi robotu. Znači, ne možeš tako visoko je počeo da lepi. Mnogo, pivo. Dobro. Danas majstor ne pet pločice da zalepi, nego ja moram da pomognem, kaže Melitu, ja nisam samo stala. Majstor. Pirke, vrši robotu, ne se uzbuđavaj.
Ako te neko... I nemoj da se zezaš, imate te paje. Ako te neko zajebava, uzmeš ovako cetku. I u glavu. Namočiš i samo šljet. Tako je. Nemoj u novo delo sam, bre. Samo raboti i uzimaj pirke, svaka ti čast. Od gradilište došlo si da krećiš. Svaka ti čast, pirke. Pala, Melike. Pirke, znaš šta bi trebalo da uradiš sad, bez jebancije? Pošto ta drška, njene, slomljena drška, imaš ovde normalnu dršku, stavi normalnu dršku da ti ne radi valjak. Jer nam je bila pukla prošli put kad smo ja i Besin krećeli, a ovdje imaš ovu normalnu drvenu, bit će ti lakše. Pa vi ste dobri majstori, zato vam i pukla... Nije bre, rđa brima 100 godina brima. A? Trula brima 100 godina. Jao... Ne, ne, ozbiljno, pa vidjet ću sad... A gdje ti ona drška, drvena? Pa vrate, na metli je bila. Pa bolje mi je da izvadim ovako pa s ruke da... Pa bolje, i to što kažeš. Bole će te ruke, lakše stavljaju. Neće nam je bole ruke, joći sam radio tehnike lakše mi, ako treba negde gore... Ja... E, a tu sam te pohvalio, izdominirao si, brate. Ej, ja znam. Ali nikad nisam ja rekao za tebe, Aleksa, da si ti buljaš. Alo, sine, gasiramo se, sprdamo se. Ne možeš se gasiraš, ovo mi dete gleda, brate, porodica, majka, otac, ne možeš da se gasiraš tako. To možeš da mi kažeš mimo kamera, nisam ja buljaš, sutra me žena pita, jesam ja pedre, jesam ja buljaš. Šta ja ženi da objasnim? A? Pa jesi buljaš? Pa nisam. Pa onda? A što me zoveš, jesam ja tebe zovem Aleksa, ne zovem te buljaš, možda me zoveš Pirke, možda me zoveš ovo, nemoj da me zoveš buljaš. Jesam ti se izvinuo, što sad ponavljaš, brata, što ponavljaš? Pa zato što me boli. A sad ponavljaš 30 puta da sam ti rekao, brate. Ja sam se izvinuo. Boli ga, boli ga. Nisam te vredio. Pružio sam ti ruku i to je to, brate. Ja sam se izvinuo i Borisu. Jesi, ja sam tebi, jesam se izvinuo. Jesi. Jesam pružio ruku ljudski. Eto. Evo, stavljamo beli luk. Dolim još malo vode, da začinimo sipamo vjetru. Kako ide, Duks? Evo, ide nekako, brate. Jel miriš? Miriš, miriš. Šta nam spremaš, nisam da pijem. Bečki pasulj. Bečki pasulj? Da. Ćemo da prdimo. Nećete. Kako? Nećete, nećete, ne verujete. Kurac 23.000. Evo, pravimo salatu. Ubrzo će biti gotovo. Mislim da će za desert najviše da se ovaj obrdi. Definitivno. A salat je paradajz samo? Ne, paradajz i krastavci. Ne, luk neću postaviti. Krastavac? Da. A gdje je krastavac? Ovaj luk priži da li je. Ne znam. A što luk ne? Pa jok, što ćemo? Ima luka u posudu vas. Je li ide salata bez luka? Ja ću sreći mu bolj tada. Ti seci ako ti hoćeš. Petero jedan. On pravi po svome. Ja neću da zbog tebe jednog sad ovdje propasti sve. Ja sad ne moraš ti zamerio. Ne moraš ti zamerio, ti sipaj tebi to ni što hoćeš. Ti sipaj tebi to ni što hoćeš. Možda hoće s nekim da se ljubi da mu ne smrdi iz usta uka. Ja ću da idem salatu i desert, a pasul neću. A mora probaš malo. Ne. Ja ću da se nakrljam, bogaj. Ne, čim nema mesu ja ne jedem. Sviđa mi se ovaj outfit, crni šešir. Čim nema mesu ja ne jedem. I Red Bull, a pije ultra. Brate, gas, ozbiljni gas. I ko je haker sa crnim šeširom po kolegodnja Malenog? Haker sa crnim šeširom je? Haker? Šta bre, ja kako je da se čekaj ispred zgradu, bit će ga. A mnogo ti se smeška nešto? To je bilo prošle subota, pusti dosta. Šta je bilo sam? Što bi samo ti secka to? Idi po krastavac. Vidjet ćeš ga posao, čekaj da ga uvarim iz baša. Nekad, brate, ne mora. Evo, završio sam prvu ruku, sad čekam jedno pola sata, 40 minuta da posuši i onda da krenem drugu ruku. Drugu ruku ću ovo će belo da bude. Ovo malo što imam bran ću ovaj zida. Dok rećem u bran boju, pa i posle samo brisanje i da su nese, su stvari. Eto, malo ću posle pinese da udarim. Da li ću ovo dve ili tri, vidjet ću ako izbije, morat ću tri ruke imat ću. Morat ćeš. Morat ću, da. I ovdje piše Miloš. Da. Mora još. Mora. To ću sa bravom bojem ovom, što je ostalo, da preklećem, da se ne vidim. Da više ne bude no jedan. Sad ćemo da mu skinemo titulu.
Kuka, vidi ga, a? Ko je pod tvojim? Mašala, mašala. Ma taj ja, najveći ja. A sa, šta bi ćeš moj bez šrema, koliko je? Ma beži, moj beži. Nemoj da me blamiraš, molim. Ne, pa svakam. Krastavec, koliko je moj? Krastavec. Evo ga, raste u bašti još. Raste? Raste u bašti. Hajde, dođi do... A koliki je uki, šta misliš ti koliki je uki? Moj, nema šrem. Do šlema. Nema šlem, pa ja. Znam da si ovaj, ti od onih vičike. Osunećenih. Da. Sve upeklo. E, je li on higijeničar ili je Duks higijeničar? Ne znam sad ko je higijeničar. Pa Duks je bio higijeničar. Jasno. Što Luka radi taj posao? Pa Luka je juče kuva. Jeste znam. I hoće da očisti, da vrati kako je bilo, čisto. On je jedini čisti ovdje. I Miloš. Tako je. Da, i Miloš čisti. Evo. Šta misliš, za koliko dana će Miloš da opere one tamo stvari što je dvojio? One stvari će stajati do jula. Ako ih ti ne pomiriš, bukvalno do jula će stajati. Ne, bre. Ne čuje. Pomoć jel ti treba? Ne, bre. Evo, salata je gotova, znači evo, samo malo zetina. To. Do. O, sad te ne prepoznajem, samo ti fali jedna kajla. Jel imaš kajlu? A, ima, jel zlatna ili? Zlatna. Šta skuvaš to dobro, brate? Evo, brate, kom sulpa, brate, bečki pasulj, vidi ga. Supa? Vidi ga. A, pasulj! Vidi kako grčka, a? Bravo. Kako miriš, a? Super, a će staviš kobasicu unutra, ne? Ne, kobasice nema. Što? Nema kobasice. Jedno pašu lipa. Ovo je samo sa povrćem. Probat ćeš ga poslije, nije problem. Za koliko će bude to? Za jedno 20 minuta, pola sata, brate. A, kako si ovako? Dobro jesi. Hvala Bogu. Dobro. Kako si prošao u zatvor, je? U zatvor? Da, si bilo nikad bolje, da. Što, kako? Bilo mi okej. Okay. Kako, okej, okay, mislim okej, okay, brate, zatvore, brate. Pa okej, okay, daleko je, bilo. Kad imaš pare, naravno da će svi te gotivi da budu oko tebe. Je. A, imao si da djeliš pa, brate, ima se, može evo, se. Evo, brate, ili do dina, evo ti dve, evo ti tri, a? Ne, brate, ili do dina, evo ti pljugi, evo ti kafa, ovo. A šta, za kafu imaš i ovdje. Kupiš 100 grama kafe i ti si gazda. Znaš što tamo rade, bre, za dve cigare peru ti veš koliko hoćeš. Za dve cigare ti peru? Da, za pet cigara. Ozbiljno? Ne, nisam znao za to. E, pa, mora da pobrđeš za to. Ne, Bože, brate. Ne znam. Ne želim ti da lepo... Niti ne krade, niti ništa, brate, radi moj... Ti si pošten sultan. E. Pesma mu je vrh, ljudi, da znate. 400.000 de... Kako se kuca beš, daj, molim te... Samo besim tamo izlazim. Besim, ja. Kucajte besim od sultana. Da, besim sultan. Besim sultan. Izlazi moja pesma, i dobra je pesma. Super ide. Drago. Sad će ova druga da bude još jača. Mnogo ste jaki, bre, jaka ekipa brate. Ovde, bre, šta je? Normalno, do gore sam se sa Duletom. A on ti je kolega? Kako kolega? Gde radiš? Ima jedan pesma. U čistoću? Gde radiš? U čistoću radiš, da? A šta radiš u čistoću? Pevač. Gde, bre, kakva čistoća? A šta me pališ ti? Pa kako kolega? Ložite, a zbog pesme možda? A zbog pesme, pa imaš i ti pesmu. Ili imaš pesmu neku? Pa i tvoje kolega. Aj, pevaj malo. Aj, pevaj, ja sad kuva. E, počinjemo zapršku, završavamo, pasulj je gotov. Samo malo se ugrede mast, zdejte, tačnije. Evo ga. A šta stavljaš se u zapašku? Brašno i alevu papriku. Naravno, zajetin, to je to, mislim. Neću jako zapašku da pravim, da se ne bi mnogo stegao pasulj. Inače, ja volim kad je gušće. O, dobro, Bože moj.
Evo ga, pasulj, salata spremna, sve je spremno. Momci, dođite svi za 110. Hoćete ja da vam sipam ili ćete sami? Sipaj nam. Da mi se ladi. Izvoli pirke. Nema meso, ne. Nema meso. Kako crno meso? Dosta. Iskrivio si tanjir, ovako se vidi. Moraš ispod da guvatiš. Vruće bre. Od ozdo mora da ga biraš. Ajde, prijedete to. Gdje je Boris? Zovite bre Borisa da dođe vam. Radi. Šta radi? Radi svoj posud. Okej, okay, klot pasud. Posud. Kad postimo danas? Ti slano? Luka izgleda neće da jede. Neće, ja sam malo. Ne, Luka neće, nema mesa. Daj malo vegetu. Ja malo vegetu. Neko za kubasice da staviš 2, 3, 5. I u vegetu. Začino? Pa daj u vegetu. Pa dobro, nisam to kubasice. Puno ti napunio. Malo. Sipajte kamenom. Govori pet jezika. Pet jezika govori, to je istina. Živa istina. Ispeko sam jezik. To su mi svi rekao, a? Ispeko sam jezik. Polako, Luče, polako. Hoćete hleb? Još. Evo. Mami, brate, rukama. A ga Pirke je posolio. A nema ni začina, nema ništa, brate. Znači loš. Sipe probaj. Nema, tu nema da zamirišem ništa. Kako nisi pomirisao, još nisi ni probao. Jesam probao. Probao. Evo, kad je Luka sipao, onda znaj koliko ima sata. Evo, ja ću da sipam da vidim. Sipaj ti malo. Zove. Ko to? Mora da padne jedno razočarenje. Uks. E. Daj od ovog jednog tanjira malo salata. Salate. A ti neće da jedeš? Ne, ja mogu da jedem, ja ne mogu. Mora da padne razočarenje, jedno i trpanje. Šta je bilo? Trepavica. To samo si. Trepavica, to si možda našao na... Da, ne moraš mnogo. Da, nemoj da nas gadi. A majke mi, ili je stitno dva kada? Da, nemoj da foliraš tu na sebi. A šta da foliram, evo? Emine, dođi. Vidi, da se razumemo, termički je obrađeno, ne može isto se desi. Ali evo je. A to je možda bilo u kašik i u plastični. Ma termički je obrađeno, to se iskuvalo na 155 stupnjeva. Ajde, ajde sad, ajde, ajde. Ja ga boga mi u tunjiru naš. Trepavica. Ja trepavica. Znači ti se linješ. Komačka zvori. Daj ovo. Čekaj da Miloš ovaj... Pa evo ti ga Miloš ovde pored. Daj Milošu, treba od mene Miloša čivo. Sad će sam to rupiti, ne znate. Evo gospodine, izvolite. Ne, hvala Pirke. To je to, prijatno ljudi. Hvala, zvolite. Hvala, samo vi ručajte. Prijatno pa sve. To vam je bečki pasulj. E, bez mesa, to je sa povrćem. Sramota. Pa sipaj meni tu. A da sramota, pa što jedeš? Ovo je klasičan posni pasak. Ma ne znam, ču ti jedi da ti prijatno. Kaka bečki. Ajde ti mali sedi isto vamo pored... O, beč nije ni vidjelo. Pa nije prošlo pored beča. O, nije loš. Pa klasičan posni pasak. Evo, kad produkcija kaže da nije loše, što imate mi da... Ukusno je. Ukusno, Miloše. Evo, Miloše, pohvali me, molim te na kameru tamo. Ukusno je. Takav crni bečki pasak. Dobro, ja znam da me ti voziš. I to ti je drago da me voziš. Jedino što ja volim sam mes. Naravno, da zamirišem, a suve kosti nešto, moram. Slanina, bilo šta. Kakve suve kosti, bre? Mogu sam da kažeš španski pasulj, ono naš. Ne, lepo je skuvan, nije tvrde. Sipaj mi, ajde. To jeste. Malo je treba da dobro začine. Sipaj sam. Dobro, nije možda zbog deca. Svako, ali posam pasulj, to je to. Ali... Onako. Dobro, mnogo komentarišete, a vidim da svi jedete, to mi je drago. Trebalo je mesa još, meso. Dobro je tako, samo mi ručni. Kuka, je li ima smisla? A reci nam, što ti ne jedeš? Šta je mogli? Možeš riba poslati. Riba? Da, pošto već poslati. Ili majke, pa za ribu, onako i... Uš, usti ti ne veš, on kaže vrh. Ne, odlično ne pasuj, ne kažem ja ništa da je loš, samo što ono... Bečki. Kuka? Hvala. Super je skuo.
Je dobar pasulj? Dobar je, ozbiljno. Bolje je ovo kukino ne prošle bio. Za bečki posni pasulj, devetka. Daj, ti nemoj da me ložiš, bre, dobro. Ajde, devetka, devetka nek bude, ajde. Imam. 9 plus. Šta kažeš ti? Nije loše, majke mi je. Samo što je vruće. A vruće, sad sam skinuo sa šporeta. Ajde, dok vi ručete, ja ću da pravim desert za vas. Dogovoreno? Opa! Da, da. Ajde. Toga ima. Ručajte, ručajte dok je vruće. Milicajac sedi. Ovo ima šest, evo ti dođi. Stidi se, dečko, da se snima, verovatno. Ima treba, ima treba. Ali, desert će Melicu 100% se svidi. Ukoj si probao. Osam i po. Ja dajem osam i po. Šta si sipao to malo? Pa probao mi. Da probaš? A dobro, već i tada... Sipam, brate. Već i tada... Boga mi ja ću repet. Evo ga, Miloš, glavni na hacijenti hoće repeta. Jao. Daki. Meni se sipa. Sipe, brate, Miloš, hoćeš tanir veliki? Ne, dovoljno. Vidi, ok sam debel, nemoj da budem ko ti. Pa nećeš biti ko ja, jebi ga, ja sam 10 mjeseci hranio. Sad i daš dermo. Meni se sviđa, iskreno. Ovdje može da priča ko šta hoće. Ja sam mu dao 9,5 ocenu. Ovo jeste bez mesa, ali je zdravo. Sve je zdravo i prirodno. Zdravo! Zdravo! Nije sve samo da jedemo, da žderemo meso. Vidite koliko se duksu goje zato što ždere meso. Pa ukada... Misliš da voli meso da jede, a? Tako da treba nam ovakva hrana. Ovakva hrana nam treba bar jednom nedelju, iskreno. Trebala bi. Bez mesa. Trebala bi. Ovo je zdrava hrana. A baci pogled, vidi sad što spremamo, vidio? Bananomen. Opa! Kad si jeo jagode posljednji put? Jagode. Pa kad sam krao babi iz bašte. Jel ideš šlak preko jagode? Naravno. Naravno ide šlak. To specijalan šlak. Ali prvo se najedite vi pasulja pa da vam malo slegne pa će dobiti dezert. Dobar. Ne jedem ja bez mesa. Što sam jedem, ne jedem. Uka, nikad nisi imao pasu bez mesa. Da. Ali je probao moj. Ja jes. Moj je probao, nema probao šta. Probao sam jedno. Pa šta tvoj? Neće, Uka i... pasu. Makar nešto, kubasicu bi prži gurno. Pa idi uzmi prvnicu i sprži i ubaci. Ne, sam gotovo sam. Pa nije gotovo ili koliko ima? Pa ne, ne mogu, ja da jedem. A? Ja sam jedu puta, man. Ja sam ispekao jezik, ovo mora se ohladi. Kakaj sulj pa? Ko meni uzo repet? Nema mesa u šeru, ja bacim neku minu. Kako ti rekao, Suzana spremala neku? Jeo sam, brate, i ovakav nisam. Ti je ugustavno kao nisi jeo nikad prazan pasulj. Sve nije jeo prazan pasulj. Ali Uka vidiš, ništa bez mesa. Meso je meso. Pa dobro, navikli smo, ali to nije ni zdravo Uka. Kako bi? Kog sam ja omršao? Da bi imao meso, ne bi stao ništa u šerpu. Kako, ko me nije zdravo, ukajmo samo pritisak. Kako nije zdravo? Jednom nedeljno treba... Daki, je li dobar pasulj? Da, jedi bi. E, vidiš da gaže Daki. E, deca ne lažu. Ako vi matori mora da lažete, deca ne lažu. Ja ne vidi, lažu. Vidi ja ovog malo kako jede, jao. Mi smo rekli da je dobar pasulj. Da. Mi smo rekli da je dobar pasulj. Samo što... Ne, hvala. Sa mesom, to je to. Dobro, ovo je bez mesa, znači sljedeći put ću da vam pravim gibanicu, imate prsa da poliš. Ja, pazi, nije ni ljuto. Pa nije ljuto, ja nisam teo zbog vas. On zbog dece, pa možeš da dodaš ljuto, šta? Pa nisam teo zbog klinaca. Ne, kažem, posebno može svako da... Pa doda i... Dobro si uradio zbog deca, da ne bude ljuto. Šta si ne bude spremaš? Gibanicu. Sa mesom? Sljedeći put, sa sirom, sa sirom. A sa sirom? Sa sirom gibanicu. Kaka je? Uka misli da će bude prazna, znaš. Gibanicu sa mesom. Ne, sa bananom ima gibanicu ti da. Šta će da posadiš to? Pobačio sam po bašti malo. Ne, po bašti? Ma da, i ovdje. Prčko, hoće dečko da komentariše, sad trenutno ne može da jede, probaje. Bez jebanice, dobro je.
dobar, niko ne pravi. Posle je rekao da s obzirom da je bez mesa napravi pauzu. Ja pitao za Škrbiša. Sine, osmica, sine. Hvala. Zaslušaj. Ja bih kuvao. Ej, da ima meso 10. Škembići bih kuvao. Škembići? Da. A gde da kupimo to? Ima da. Suvo mesto, lepo. A koji će da ga čisti? Ja ti hlepo. Operem ih lepo pa ih stavim. Pa ja ko da preležu u sodu, mogu i u sodu bikarbonu. Dobro. I ja lepo ih isperem i onda ih kuću. Izvadim i sečem. Šta treba ti? Jedno 6 sata treba da se kuje. Koliko? Jedno 5-6 sata. Neka, daj nešto za 2-3 sata. Ali su škar, ali su škar. Dosta, malo, malo. Već je počelo. Ne prilazi mi kamerman. Osto, bre, alo. Jedi vitamine, brate. Kamerman, ne prilazi mi. Rekao sam ti malo, brate. Pobegao sam od stola, morao sam da roknem. Na 90 stepeni. Rekao sam ti malo, brate. Jedi salatu. E, to su ti. O, za kije? Da treba da ima i drugi da jedu. Evo, nemoj. Evo ti mi ljuški. Ali ga ljuški, brate. Voli bananu. Voli, brate, vidi kako... A ne pušta ga, brate. Dobro, to nekad je zdravo, ne skoči. Gospodine, može ta fašta se skloni da slegne taj sto? Ovo su jagode, ovo su banane. Uzmite vama viljuške ako vam treba, to je to. Uka, zašto je prvo vataš? Da. Zašto prvo? Ajde kažem. Ovo neću prvo. Hoćeš jagode? Jagode, brate. Jagode voliš. Šta se svi ono ko gledate, priđite i jedite, brate, šta vam je? Za vas je spremljeno. Ajde Uka prvi da proba pa da vam kaže kako je. Bez mesa, suka. Bez mesa, a? Lepo. Znači, nema mesa. Nema mesa. Ajde, ajde, ajde. Ne, dobro, dobro je. Čekaj, dok... Boče. Ja i Miloš ćemo prvo pasulj iscepiti, a? A oni će prvo pasulj, čekaj da ga da se malo oladi, evo hleb, vidi kako kidaju. Snimi, snimi, snimi ono tamo, majke ti vidi. Kao krijuć, kao nije dobar, a ovamo odreš... Nemoj da sviraš, rekao sam ti da je dobar. Niko nisi rekao da nije dobar. Ti godi od mene devet. Ja sam ga osmi. Dobre, pasulj, kada si imao, neću još bolje. Šalim, šalim. Ljudi, prijatno, jedite. Ima što se mene tiče, ja ću jesti kasnije. Jesi došao na desert, a? Ne, desert. Ovo repet, ovo je peti put, repet. I oni kameni. Hoćemo da uradimo odjevu. Naravno, evo pola šerpe već je otišlo. Ja sam se potrudio maksimalno. Pa nije baš pola. Oni sad neće da jedu pred kamerama, ali sad sirkaju, pa kad budu ogladnali, to će da ode celo šerpa. Meni je bitno da se to dopalo svima. Jeste. I desert se dopao svima. Ljudi, jeste zadovoljni? Jesmo. Jesmo, ja sam ti dao ocenu. Želeo bih da pozdravim sve ljude koji su na Patronu, hvala im puno što nas prate i što su preplaćeni. I sve vas, pratioci i gledaoci, ste nam živi i zdravi. Pozdrav za sponzora Nevena Leskovac, Color. I zaboravio sam za sponzora za ovo. Za koje ovo? Za tablo. Za tablo. Za tablo. Hvala čoveku. Evo, čoveko. Jedan veliki pozdrav. Aha, izvrši, izvrši. Pa prekidno si malo ovo, najde. Ste mi živi i zdravi. I vidimo se u sljedećim klipovima. Veliki pozdrav, volim vas vaš Duks. Vidimo se uskoro. Prijetno.